i kuvarica, kuva kupu za stalno i tako krebić. Evo, već su ti naša ušla, sve. Ja, super sam ti pitala. Nisam skoro imala sam ti da se mi rana kose, pa sad da volim. Ima moj kose. Ima moj kose. Ima moj kose. Ima moj kose. Već nisam. Ništa neće pričati. Ljubka, izvolite. Drastično, znači, ne znam. Neću to dobro. Ajde, ne žuk. Ajde, ja sad dobro. Ljubka, ovo je pub, ovamo. Jesi vidjela, pa ajde da vidiš još par. Vidi, a što je ti makar ne dražaš? Pa što neće da ovo bude čisto? Pa ne, džamba, pa džamba, džamba, džamba. Ni 100 kilo će od kokološke, da, sad mora dira. Pa ja mislim da će ranije, za dan, dva. Pa ovo je pub, on je malo onako urbaniji, rock and roll, ovo vidiš, imamo Hendrix, sa gitare i tako. To ću ja da ponesem kući. Pa ti da li da? Ukrašću ja. Već sam mala alata sa vuku za jedno 200 eura neke šrafčine, ne osjećam.